Moram te pitati, mi smo najavljivali UMP kao favorito, šta se desilo? Dobro, nosi su tri igrača, tako da mnogo teško s tri igrača igrati. Pritom je duva vetar, njihova neka odlika je dobar šut. Azerbejdžanci čvrsti, trenirani. Smeta ovaj vetar, smeta? Pa smeta, šta je to? Svima smeta, tako da posle bolje snađe. Azerbejdžan, jer možemo da isto? O, igramo, pa to svima igramo, možemo. Pa ne, ali ovo neozbiljno, šta radnika nema. Šta se radi, idemo dalje. Idemo dalje, mi nismo krivi. Ajde.